kad ne bude krava. Neće biti mlijeka, neka, neka može i bez mlijeka. Kad ne bude mlijeka, neće biti sira i bez sira može da se bira. Kad ne bude sira, neće biti miša, pašće kiša i kad nema miša. Kad ne bude miša, neće biti mačke, neće biti mačke, neće. Rečeno je redom, utorkom i sredom spavat ćeš pod gredom, četvrtkom u šupi, a nedeljom u reni. Kobajagi, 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 kobajagi. Kobajagi spavaj, kobajagi hrči, a kad miš protrči, onaj mišić krao, i kad bude sira krao, ti vikni mrnjao. To je prva mačka rekla drugoj mački, kada su sredom spavale pod gredom. Tu je vest, mačka pet rekla mački šest, to je mačka osam rekla mački devet, kad su jednom pobegle pod krevet. Držale sve mačke, od mačkine mačke, mačke do današnje mačke. Zbog toga je vrlo važno da nam krave budu zdrave, da od mlijeka sir naprave, da miš sivi sira krade, da i mačke rade. Da i mačke nešto važno, nešto važno rade. A kad ne bude mraka, neće biti lava, kakvog lava, strašnog lava neće biti. Men